Dobar dan, ja sam Ljubica Gojgić, ovo je Pravi ugao. U oko 1000 škola u Srbiji danas nije bilo prvih časova, to je upozorenje prosvetara vladi, da raste nezadovoljstvo jer nije ispunjena ni jedna stavka potpisanog sporazuma iz aprila kojim je okončan tadašnji višemesečni štrajk u prosveti. Iz Ministarstva financija obećavaju da će jednokratna pomoć prosvetnim radnicima u iznosu ne većem od jedne plate biti isplaćena do kraja novembra, a učitelji i nastavnici profesori očekuju da im to u ponedeljak potvrdi i premijer. Govoreći o platama, evo i malo statistike. Gimnazijski profesor, na primjer, ima oko 3000 manju platu od republičkog proseka, a profesor koji je u penziju otišao sa punim radnim stažom prima penziju od oko 250 evra mesečno. Ima li u takvim okolnostima kvalitetnog obrazovanja koje je u Srbiji uvek počivalo na entuzijazmu, pre svega prosvetnih radnika? Pitanje je za Jasnu Janković, predsjednicu Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije, koja je naša gošća. Dobar dan. Još jednom, o entuzijazmu ćemo pričati, to jeste važna tema, ali na kraju. Hajde da počnemo od ovog današnjeg protesta upozorenja i od toga da je vaš radni dan zapravo počeo jutros u 7 sati. Tada su ljudi iz Ministarstva financija pokušavali da vas ubede da odustanete od protesta. Kako je to izgledalo? Hvala vam što ste me pozvali da evo malo razgovaram o ovoj temi koja je svakako značajna kako za one koji rade u prosveti, tako i za sve roditelje, svu decu školskog uzrasta. Mi smo intenzivno pregovarali u posljednja 3 dana i čini mi se da smo postigli više u prethodna 3 dana nego u prethodnih 6 mjeseci, jer naš štrajk se završio 24. aprila i nekako od 24. aprila do evo 20. nekog oktobra uglavnom smo se vrtili u krug ili smo stajali na istom mestu. A to znači da ni jedna od 10 tačaka tog sporazuma nije ispunjena za 6 mjeseci? Da, to praktično znači da sve ono što smo tada potpisali i čemu smo se nadali da će nešto biti ispunjeno brže, nešto sporije, ali da ćemo svakako razgovarati o svemu tome i da se sve to realizuje do kraja ove, odnosno na samom početku sledeće godine, nekako se, eto, kažem, nikako nismo mogli da krenemo sa te mrtve tačke. Ovoga puta, da, zaista taj dan danas traje dugo, pregovori su bili u jutarnjim satima, pretpostavljam zbog toga što i ljudi iz vlade koji su nas primili imaju naravno svoje obaveze, pa smo se nekako tu uskladili. Premijer je... Tako što ste došli u 7 ujutru. Tako je. Tako smo pozvani. Premijer je van Srbije, pa eto i sa njim su oni bili na vezi sve vreme, ali po prvi put smo postigli neki pomak jer smo se makar dogovorili kad će biti finansijska ta pomoć kojoj se nadamo odavno, a onda smo to utvrdili da će biti eto tako kao što je ministarstvo potvrdilo. Između 20. i 30. novembra. Ako ste dobili ta uveravanja, čemu onda protest? Da. Mi pre svega pokušavamo sada javnost nekako da upoznamo s tim da profesori ne štrajkuju isključivo zbog novca, već zbog jednog lošeg položaja onih koji rade u prosveti, odnosno obrazovanja koje nije na mestu na kojem bi trebalo da bude u jednoj ovakvoj državi koja je mala i koja najviše izvozi u stvari pametnu decu, odnosno studente koji odu i nikada se više ne vrate. Dakle, znamo već te neke cifre, hiljade i hiljade ljudi. Nekako mislimo da je sada zaista krajnje vreme, ajde poslednji trenutak, da se okrenemo onome čemu bi trebalo, a to definitivno jeste obrazovanje i ulaganje u obrazovanje, jer jedino tako možemo da se nametnemo bilo kome. Jer više nigde niko bez velikog znanja neće nikoga uvažiti. Da. Najčešće se pominju ti vaši zahtevi da se povećaju plate ili da vam se isplate te zaostale nagrade koje nisu isplaćene, novac za zaostale nagrade i ova jednokratna pomoć koju ste uspeli da dogovorite, ona neće biti kompenzacija za tih 30 do 60.000 dinara koliko je svaki pojedinačni prosvetni radnik izgubio zbog otkad su počele mere štednje. Vi dakle ne znate ni iznos koji će biti isplaćen kao ta jednokratna pomoć ili ga možda danas znate?
Ne znamo iznos i o iznosu ćemo razgovarati sa premijerom u ponedeljak. Nadamo se da ćemo posle ponedeljka imati preciznu cifru. Da vam kažem, to jeste pomoć. Naravno i to je odlično što ćemo je dobiti. Ali to će ipak biti samo jedan put. I zato smo se mi više uzdali u platne razrede i u taj zakon o platnim razredima. I nekako i to će biti tema koju ćemo otvoriti u ponedeljak. O platnim razredima mi razgovaramo već punu godinu i ono što u stvari jeste suština priče jeste ta pravedna raspodela državnog novca na one koji za državu rade. To je taj javni sektor. I sad je zanimljivo, kažete da u predlogu zakona, kako ga popularno zovemo, o platnim razredima, nema ni jedne sugestije koje su te vi davali prethodnih godinu dana. Mi smo pokušavali da sugerišemo, naravno, onoliko koliko je bilo do nas, da postoje modeli u državama u okruženju koji su dobri, koji su se pokazali vrlo uspešni u prethodnom periodu, a posebno smo ukazivali na slovenački model, jer nam se on činio najpravedniji. Dakle, u slovenačkom modelu svi koji rade za državu su u jednom sistemu platnog razreda. Dakle, najveći platni razred, najviši platni razred, najveću platu ima predsednik države, a najmanju platu imaju oni koji su na minimalcu. I taj odnos je 1:12. Ako sad uzmete kako sada stvari stoje, minimalac je 21.000 puta 12, recimo, onda bi po tom slovenačkom modelu naš predsjednik države imao 12 puta 20.000. A koliko bi imali prosvetari po slovenačkom modelu? Dakle, po slovenačkom modelu svakako bi bili negde od 1 do 60 između 35. i 45. platnog razreda u odnosu, naravno, na kvalitet svoga rada, u odnosu na godine koje su proveli na poslu, u odnosu na to da ali su se usavršavali, imaju neka zvanja i tako dalje, ali to je to tako kod njih od 35. do 45. ili ako hoćemo o novcu, to je negde predsednik Republike. To je ili negde, na minimalac. Što se tiče minimalca, to je negde kod njih oko 1600 evra. To otprilike tolike su plate prosvetnih radnika. Ali dobro, sad sugerisali smo svakako. E sad, što se desilo i zašto smo mi nezadovoljni i sigurno ta tema... Da, samo da ne bude zapadne. Vi ni slučaj ne očekujete da plata prosvetara ovde bude 1600 evra, govori se samo... Ne, govorimo o modelu, naravno, govorimo o modelu... Ako je minimalac 20 i nešto hiljada, po toj vašoj računici, koliko bi trebalo da ima... 1:3 bi bilo, jedan bi bio taj, kažemo, trenutno koliko imaju naše tetkice i domari, prema 2 bili bi administrativni radnici i prema 3 bili bi profesori. Znači da sa sadašnjih 40.042 dinara, što je prosek, dođete na oko 63.000 otprilike koliko bi bilo prema 3. I taj predlog za sada ne nailazi, to niste uspeli da dogovorite u... To je ostalo da se o tome konsultujete. Dakle, ne možemo mi raditi, mi možemo samo davati predloge, s obzirom da je taj zakon pripao ministarki Kori Udovički i njeno ministarstvo, onda su sva ministarstva nekako davala svoje predloge, što je bilo sasvim u redu. I što se toga tiče, mi smo intenzivno radili sa ministarstvom prosvete i vrlo smo se našli tu na istom zadatku. I konačno na istoj strani i na istom putu, kako bi valjda često trebalo da bude. Međutim, šta se desilo? Ono što je nas šokiralo, da su svi funkcioneri van sada tog zakona o platama, da su državne agencije van tog zakona, da su javne preduzeće van tog zakona, što apsolutno nije logično. U najmanju ruku nije logično, da ne upotrebimo neke grublje reči. I zato se vi, kažete, osjećate kao da je obrazovanje pepeljuga u toj nekoj porodici koja se zove Srbije. Da, pepeljuga... Odnosno javni sektor. Da, javni sektor jeste pepeljuga koja dobija nekako najteže poslove, a kada treba da bude nagrađena, uvek joj izmiče ta divna balska haljina ili je dobije samo na kratko. Nekako smo se prema obrazovanju loše ponašali dugi niz godina i ja to uvek ističem, nije problem ove vlade, taj problem je nasleđen i nasleđivale su ga i prethodne. Možda je negde rečeno, ali svakako prosveta intenzivno štrajkuje od 1994. godine i taj ogroman štrajk je bio 1997. pa tako dalje i tako dalje, sve do ovog
ove godine 2015. Dakle, to je jedan jako veliki problem koji se proteže, ali nikako nismo do sada uspeli da ga rešimo. E sad, tokom vašeg višemesečnog štrajka s početka godine i tokom proleća, on je okončan 24. aprila, bilo je dosta nerazumevanja sa ministrom prosvete, Srđanom Verbićem, koji je govorio novca nema. Sada dolazimo, kako i sami kažete, do toga da ste na istoj strani sa ministrom prosvete, ali imate novog protivnika u ministru financija Dušanu Vujoviću. Da, pa nekako čini mi se da nas Vujović sve manje razume, počevši od toga što je on još na početku štrajka izjavio da svaki prosvetni radnik treba da nađe još jedan dodatni posao, i to je, čak posle to nije ni demantovao, izgleda je on stvarno to tako mislio, valjda mi malo radimo pa treba da radimo duplo, troduplo i tako dalje, a drugim rečima nam je rekao malo radite i malo zarađujete, šta biste vi hteli, jel? Znači, nekako dugo već traje to nerazumevanje sa Vujovićem, i žao mi je što nije želeo da nas primi. Mi smo se najavljivali i pokušavali da s njim stupimo u kontakt, da mu, eto, pa, da kažemo koliko je meseci prošlo od toga što je vlada potpisala, ali Vujovića nismo videli do dana današnjeg. Premijer je imao drugačiju emociju, čini se, za vas. Kada ste se susretali sa njim, govorio je da je svestan žrtve koju su prosvetari podneli, kojima je umanjenjem plata, i obećao je i danas daje izjave kada budu povećavane plate i penzije, misliće se na lekare, na prosvetne radnike, na penzionere koji su podneli taj teret reformi. E šta sad vi u ponedeljak konkretno od njega tražite? Za 20 i više godina koliko ja radim u prosveti, mislim da se nikada nije desilo da neko toliko na prvo mesto stavi prosvetne radnike. Znači, oni su stavljani na prvo mesto jedino kad je bilo oduzimanje od plata, kad je trebalo nešto da se kritikuje, kad je trebalo da se kaže da tu mora ovo ili mora ono. I zaista, predsednik ove vlade je nekako, hajde kažemo, promenio taj stav, makar verbalno. E sad, hoćemo malo da to materializujemo. Dakle, sve to o čemu smo razgovarali 24. juna, evo sad koliko je prošlo i od tada je prošlo nekoliko meseci, pokušat ćemo da, hajde kažemo, vidimo kroz konkretne brojke i da vidimo šta ćemo sa platnim razredima. Da li će za vas biti zadovoljavajuće ako vam se u ponedeljak kaže dobro, do kraja novembra dobit ćete tu jednokratnu novčanu pomoć? Ili ćete vi nastaviti da insistirate i na drugih 9 tačaka potpisanog sporazuma? Nastavit ćemo da insistiramo i na drugim tačkama, ne zato što smo mi hiroviti, već zato što drugim tačkama suštinski rešavamo problem prosvete. Jedna od tačaka, tačka 5, je da će vlada nastojati da u budžetu poveća izdvajanja za prosvetu u skladu sa strategijom obrazovanja. Izdvajanja na prosvetu nisu samo plate prosvetara. Da, nažalost 3,12 koliko sada država iz bruto nacionalnog dohotka izdvaja, bude tako da je to uglavnom ono što ide na plate. Zato što je malo izdvajanja. Zato što je malo izdvajanja, zato što je ovo zaista veliki sistem u kome ima 108.000 ljudi koji rade u osnovnoj i srednjoj školi. Preko toga su predškolske ustanove, preko toga su fakulteti. Tako da to je jedan ogroman sistem koji, ajde kažemo, jeste i inertan. Treba to pokrenuti, treba tu mnoge stvari promeniti. Ali ta strategija koju smo doneli kao društvo, doneli tako 2012. je dobar put. Treba se nje držati. Nekako je skrajnuta ona. Mi smo sad mnogo to pričali o toj strategiji, i sad kad smo konačno dostigli da možemo da imamo neki cilj, onda smo rekli, eto, neka nam 2020. godina bude godina kada ćemo imati 24 učenika u odeljenju, kada ćemo imati preko 4% izdvajanja za prosvetu. Da vam kažem, sad ispada kao da je ta 2020. za 50 godina. Znači, to relativno brzo dolazi jer vreme prolazi, a mi se sve više udaljavamo od strategije. To mislim da nije dobro. Vi imate, kada premijer govori o povećanju plata u javnom sektoru i penzija penzionerima, tu se govori o skromnih 3%. Svetske organizacije, Svetska banka i MMF kažu da se može govoriti samo još o manjim procentima, da se to povećanje može vezati samo za nivo inflacije. Vi, međutim, tražite
nešto više, da u naredne tri godine plate budu značajnije povećane? Mi se tu možemo da govorimo ili o sistemu platnih grupa i razreda, ili ćemo govoriti o sistemu povećanja koeficijenta. Mi sad moramo zaista da vidimo u ponedeljak šta vlada planira sa nama. Dakle, to je zahtev, povećanje plata. Tražite... Tražimo povećanje plata zbog onog odnosa 1:3 koji je nekada bio pre jedno 4-5 godina. Mi smo imali taj odnos 1:3, ali onda se onda sada, evo, vi ste rekli, to je 1:2 u stvari taj odnos. Tako da sad moramo zaista da imamo neku strategiju sada našu, pa ćemo vidjeti šta vlada planira, jer danas je počela javna rasprava o zakonu o platama i mi smo danas mogli da čujemo, baš u Beogradu je bila javna rasprava, u Palati Srbije, gde su naravno bili naši predstavnici, da se to ne planira pre 2017. Znači, mi smo već odložili taj 1. januar 2016. kako smo potpisali na 2017. Moramo da čujemo šta se dešava. Dodatni problem u prosveti, a i on je deo vašeg sporazuma, je kako će se vlada izboriti sa viškom zaposlenih i kako će se zapošljavati ljudi u prosveti. Kada je u vremenima nerazumevanja sa ministrom prosvete, on je govorio o nekoliko hiljada koji će morati da odu iz prosvete, sada se čini da cifre nisu ipak tako zastrašujuće. Pa dobro, sada možda imamo bolje podatke ili se malo bolje razumemo, ali u svakom slučaju to je sistem, prosveta kao živ sistem je vremenom menjana. Evo zašto, ako sam ja profesor i imam 20 časova, ako sam profesor recimo matematike, biologije, ili 18 časova ako sam profesor matematike, stranog jezika, književnosti, onda ja ako nemam odeljenje, ja ako nemam đaka dovoljno, moja plata se smanjuje. Dakle, mi smo tražili čak i razgovor sa MMF-om, dobro, naravno, nije nas primio, ali tražili smo da objasnimo da u stvari u prosveti takve vrste viška nema. Jer ako nema odeljenja, nema plate. To je jasno. Drugim rečima, nema onih koji primaju punu platu, a nemaju puni fond časova. Ima onih koji primaju punu platu jer su ostali bez jednog časa. I kao potpuni tehnološki višak, kao 100% tehnološkog viška, zakon kaže samo dve mogućnosti postoje. Dobijaće platu poslednju svoju platu u tom iznosu, ili dok ne izađu iz sistema, dakle dok im se ne ponudi otpremnina, ili dok im država ne nađe posao. Država najčešće ne može da im nađe posao. To su specifična zanimanja. Recimo tehnolozi, tehnolozi kože, dakle oni koji su radili u srednjim stručnim školama, nemaju gde da se zaposle. I zato ima njih, tako je bar ministar rekao, dakle njegovu brojku ističem, 120 ljudi u Srbiji koji nema ni jedan čas, odnosno nema punu normu, i oni primaju tu platu. Oni žele da izađu iz sistema, ali eto, ta dva razloga, jedan ili drugi, treba da bude ispunjen. Da li u prosveti, zanemarujući te ljude o kojima sad govorite, postoji višak ili manjak nastavnika, učitelja, profesora? Sad treba samo da se vi i ja dogovorimo koje ćemo standarde da pratimo. Ako pratimo evropske standarde, na koje se mi najčešće pozivamo, skandinavske standarde, onda mi nemamo viška, nego uvijek imamo manjka. Zato što vi u Beogradu i u Srbiji najčešće radite sa odeljenjima koje imaju 30 i više učenika, u Evropi radite sa odeljenjima koje imaju 15 učenika do 24. Znači, ako prihvatimo evropske standarde, viška nema. Dalje, ako hoćemo da organizujemo škole na način da imamo dodatne aktivnosti, da imamo ono čemu se svi nadamo, jednosmenski rad jednog momenta, pa ćemo onda raditi dodatne dopunske, učit ćemo decu da sviraju, da igraju i tako, da glume, onda ćemo naravno tu uposliti ljude. Ali ovako kako sada stvari stoje, ispada da imamo nekoliko ljudi na jedno radno mesto. Eto, to je u stvari ono što u prosveti nikako nije dobro. Nismo još uvek uspeli da preraspodelimo i nismo još uvek ozbiljno sredili sistem.
Vi, jedan od vaših zahteva je da kada se govori o višku, da se u sistem koji se zove prosveta ne primaju ljudi sa strane, dok oni koji eventualno imaju manjak časova, dok se ne izvrši ta reorganizacija, kako bi oni popunili prazna mesta. To je jedan od vaših zahteva. To je ušteda za državu pre svega. Dakle, mi time što imamo taj zahtev, naravno hoćemo da uposlimo ljude koji su već u sistemu, ako je izgubio 50% norme, ako ima 10 časova, on ima 50% plate. Od tih 40 on ima 20, on ima minimalac, a profesor je završio je fakultet i tako dalje i tako dalje. Dakle, da uposlimo prvo one koji su u sistemu. Ali pazite šta se dešava, nas su konačno prebrojali ovo ministarstvo, sva pohvala za ovo ministarstvo jer je uradilo web cenus. I sad mi konačno znamo da 1/3 svih zaposlenih u prosveti radi na određeno vreme. Znači, 1/3 nema rešen status, 1/3 može ostati bez posla svakog momenta zato što će direktor reći ti mi se sad ne sviđaš, doviđenja, i primit ću nekog drugog. I zato imamo generalno veliki problem. Da li ostane vremena u toj borbi za poboljšanje materijalnog statusa koji je očajan, jer vaše plate su 350 evra, čini mi se, u borbi da se za prosvetu izvuče nešto više. Da li ostaje vremena za ono što je jako važno, za poboljšavanje kvaliteta obrazovanja? I danas premijer, fasciniran onim što je video u Rusiji, kaže značaj obrazovanja je veliki. Ministar Vujović, govoreći na jednom međunarodnom skupu, kaže obrazovanje nije trošak, to je investicija. Novca nema, to čujemo. Imali prostora za promene, za reforme, za drugačiji pristup predavanju u komunikaciji sa učenicima? Pre svega, zanima me da li će gospodin Vujović sada, kada bude pravio novi budžet, obrazovanje svrstati u trošak ili ne. To me baš zanima, pošto je u dalekoj Limi izjavio da mi nismo trošak. Onda vidjet ćemo da li je to putovanje na njega delovalo prosvetljujući ili ne. To ćemo pratiti. A što se tiče samog obrazovanja, koliko god komplikovan i veliki taj sistem bio, tu možda ne košta sve. Nije sve vezano za novac. Mnogo toga je nekako počiva na čoveku i na njegovoj posvećenosti, na kadrovima i na faktoru zvanom čovek. Jer gde god da se nalazite, vi ćete zatvoriti ta vrata i ostaćete oči u oči sa svojim đacima i onda ćete ili znati ili nećete znati. Ili ćete ostaviti neki dobar utisak i nečemu ih naučiti ili nećete. Kako izgleda, vi ste profesorka književnosti, imate 23 godine radnog staža. Kako izgleda dolazak u školu, predajete u jednoj srednjoj školi u Beogradu, i da li se tih 350 evra vidi u vašoj komunikaciji sa đacima i ta činjenica da nemate svi da pokrijete osnovne potrebe? Da, pa dobro, to bi sad verovatno trebalo pitati moje đake, šta oni vide i kako me doživljavaju. Ja pokušavam da kada zatvorim vrata ostavim van učionice ono što sam donela sa sobom tog dana u školu, kakvi god problemi bili, a problemi jesu egzistencijalne prirode, to nećemo se lagati ako kažemo da je, mislim, evo, 43.500 je moja plata, tako da to je to, jel? A ono što jeste lepota tog poziva, jeste ta interakcija, jeste to koliko im date, tri puta više dobijete. I ako zaista mogu da kažem da u nečemu nalazim snage za ono što radim, to apsolutno jesu moji učenici i to jeste apsolutno energija koja mi se vraća. A gde je onda podrška tih, ajde, učenike da ne mešamo, oni su maloletni i ovo bi mogla da bude manipulacija. Gde su roditelji te dece koju obrazujete kada vi protestujete? Dali ste jedan intervju u Politici, pa sam ja pogledala komentare, kaže, šta se ti žališ za 40.000, tako se obraća jedan čitalac, ja živim sa 23.000 dinara mesečno već 5 godina, a supruga mi ne radi kao ni dete. Nije originalan komentar, čuli ste vi to, šta hoće prosvetari? Da, da. Dobro, ja sad ne mogu da se borim za svakoga,
Ja se borim za svoju struku, za svoje koleginice i kolege. Smatram da je ova borba potpuno opravdana. Boreći se za obrazovanje, mi se u stvari borimo zaista za svako to naše dete koje će ostati u zemlji, a neće otići preko, da se više nikad ne vrati, jer će tamo, naravno, imati porodicu. Dakle, ne bih sada komentarišem, naravno, ljudi su kivni, ali ja nisam prava adresa ako su oni kivni, zato što ja ne odlučujem o tome koliko će biti njihova. Šta vam kažu roditelji? Bilo je dosta anketa među građanima za vreme vašeg protesta, pa kaže jedan roditelj, zašto ne štrajkuju za vreme raspusta, zašto sada? Pa bilo je i od nivoa ministra ugrožavate da jedini ko je na gubitku kada vi skraćujete časove ili ih ne držite su deca. Mogu da kažem da... A ne vlada ili ministar, jedan, drugi ili treći. Čini mi se da to je uvek pogrešna adresa na koju se tako ti komentari nekako, ajde, šalju, da kažem. Ali dobro, nije važno, evo, iskomentarisat ćemo sada mi. Štrajk je poslednje rešenje. Dakle, nikada nismo pribegli štrajku, a da pre toga nismo iscrpili apsolutno sve mogućnosti komunikacije. Ako vas mesecima niko ne primi ili vas prime pa onda kažu nema, pa šta ćemo sa ovim nema, znači šta god vi predložite, ni za šta nema novca, jer taj novac je valjda nešto što svima ovde u ovoj državi fali i ono za šta se mi u stvari borimo upravo jeste ta pravedna raspodela, onda mogu da kažem da smo imali različite slučajeve, a pre svega i mi sami smo roditelji. Dakle, u školi u koju ide moje dete, takođe smo imali te komentare na savetu roditelja, je ta škola podržala štrajk prosvetnih radnika. Dakle, to je jedna beogradska gimnazija, pa prema tome ne mislim da su svi mislili tako, ali ljudi imaju pravo da komentarišu. O solidarnosti drugih struka neću ni da vas pitam. Mi zasebno protestujemo kada smo nezadovoljni. Mediji, zdravstvo, advokati, prosvetari. Da, pa očigledno... Vi protestujete, napisali ste negde da protestujete od 1997. godine. Šta se promenilo, gospođo Janković? Da li moram sada da zakukam jao malo toga ili... Borba je nešto što je sigurno način razmišljanja i mi koji smo 97. bili u tom protestu, sigurno to jesmo i danas, jer uvek hoćemo da se pomerimo napred. Mnogo je njih ostalo na tom putu, mnogo njih se razočaralo, mnogo njih je sada verovatno i destruktivno i otišlo u neke druge krajnosti, ali da li se nešto promenilo, osim što smo ostarili od 97. do danas, bojim se da se odnos prema obrazovanju nije promenio. I to je ta poražavajuća činjenica. Dakle, promenile su se mnoge vlade od 97. ali se odnos prema obrazovanju nije promenio. Da, i svi i dalje misle da je to veliki trošak za državu, a nikako da shvate da smo mi u stvari ti koji možemo doneti novac ovoj državi. I vi verujete sada da nešto može da se promeni, već od ponedeljka? Ja uvek verujem da nešto može da se promeni i da možemo da krenemo napred. U protivnom, a bilo bi lepo da tog scenarija ne bude, u slučaju izostanka dogovora sa premijerom u ponedeljak, šta se događa? Kako smo danas razumeli na tom ranom jutarnjem sastanku, premijer ima za nas dobre vesti u ponedeljak, bar je tako nagovešteno, i tek kad njega saslušamo, pa vidimo, čujemo, onda ćemo praviti dalje bilo kakve planove. Hvala puno što ste govorili za Pravi ugao. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz program Radio Televizije Vojvodine.